Znači, samo mi je bitno da me slušaš i da budeš kao biljka. Znači, bukvalno da se opustiš do kraja maksimalno, ja da mogu, jer ako si stegnuta, onda neću moći sa zglobovima ništa da radim. Ovako, ako si opuštena non stop, meni je lako da pomeram tvoje nogice, ručice i ostale stvarčice. Dobro. Ajmo odmah. Znači, možeš da legneš najbolje na stomak prvo. Znači, na stomak s one strane i ja ću da vidim šta je najbolje. To, znači samo opušteno, kao da si kod kuće. To. Prvo ću da idem, znači celom dužinom kičme, da vidim. Ti mi kaži gdje te najviše boli. Dobro. Znači ako mi kažeš, tu boli? Da. Tu? Manje. Tu? Da. Tu ništa, tu ti je baš jako, radiš čučnje vidjela. Da. Tu ti je baš jako, nekako su ti jaki mišići. Tu ti je baš jako. Ovdje. Tu me boli. Da. Ovo, pusti slobodno nogu. Nema nikako da zateš. Ajde, pusti slobodno. To. Bravo, to. Ovdje ti je zategnuto. Daj da vidim ovdje. Ne vidiš. Jedna je duža. To će da sredimo. Glava ne boli? Ne. To ćemo posle, znači taj deo. Idemo prvo odavde. Da krenemo. Znači idemo. Op. Boli? Malo. Dobro. Idemo levo. Dobro. Idemo. Tako. Boli. Ako, dobro je. Samo malo na stranu, na bok se okreni, znači polako, na bok. Možeš na koju hoćeš stranu, znači ćemo dve da radimo. Znači tako, možeš jednu nogu ovako. Sad ćemo ovako. Pusti tu i ovo. Znači obratno, znači idemo dve strane. Tu me boli. Da, tu vidiš, tu ti je tvrdo. Tako. To, bravo. Idemo obratno. Da malo pređemo. Ovako. Tako. Ovdje. To. Desna strana ti jača. Idemo ovako. Samo opusti, znači celinu noge opusti. Ja ću da probam da ti opustim još malo. Znači to. Tako. Idemo drugu. Znači samo opušteno. Ovo vidiš? Volim. Da. Vidiš? Samo opušteno. Tako. Sad podigni jednu nogu. Ovako. Ovako. Bravo. Tako. To. I drži u tom položaju. Znači drži u tom položaju. Tako da probam. Tako. To. Ajmo drugu. Isto tako u tom položaju. Kako ti je ne istegnuto ovdje. Hamstring. Sad ćemo da radimo gluteus i hamstring sad istezanje. To. Dobro. Daj da ti istegnem. Obrni se ka meni. Eto. Idi još priđi ovako. Da vidiš istezanje. Znači jedna noga ovako. I slobodno bliže meni. Da ne bude ona. Tako. Evo, podigni se. Bravo. Sad znači ti opusti desnu nogu. Desnu nogu koja. To. To, ja ti guram. To. Tako. To je ovo. Tako. Viš koliko ti ovo nije stegnuto? Baš. Znaš. Ajmo. Op. Tako. Eto, možda ostaneš, idi na gore, ali možda ostaneš na leđima.
to prije, a? Pa malo boli. Mora da boli. Na početku. Znaš kako ti je to tvrdo, sve zategnuto. Znaš kako puka? Znaš, to, ovo ti je druga boja. Ali viš kako ti je lakše. Sad idemo jednu ruku ovako, drugu ovako, tu, tako, ovako. Nisam se stegla posle čuča. Znači, tako. Eto. Kako si se zacrvenila? Vidiš. Tako. Viš ti koliko je to boli? Tako. To. To je fora. Znaš. Nešto. Evo ovako. Tako, polako. Non stop si zgrča. Da, ja sam tako. Nešto. Kako više boli, kad je ovdje ili kad je ovdje? Pa mislim da kad je tu. Tu, a? Ajde malo ovako. Eto. Već vidio. Znaš. Opustilo se. To je to. A još malo ovdje da ti... Ovaj deo kod trapeziju svi lopatica. Znaš. To. Nekad idemo ruku. Mnogo ti je stegnuto. Znaš. Opet je stegnuto. Eto. Nešto. Eto. Čekaj drugo još jednom. Eto. Ponovo udahni. Izdahni. Eto. Idemo još jednom. Znači ideš lepo udahni. Normalno diši, znači udahni, izdahni duboko. Eto. Eto. To. Možda staviš ruke ovako. Jednu tu, jednu tu. Vidiš. To. Glavu gledaj pravo sam, evo. Probali smo za 10 minuta da opustimo Milicu što je bolje moguće. Meni je bolje. Vidimo da se zacrvenila u licu. Da, bolelo me je, ali sad mi je bolje. Da, mora da boli da bi bilo bolje. Tako da hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao.